Poštovaoci kulture, dobroveče i dobrodošli u 13. izdanje emisije Kutak za kulturni trenutak na kanalu televizije Infopuls. Najveći deo prostora posvetit ćemo godišnjici obeležavanja od smrti gospodina rock'n'rolla Vlade Divljana. Naime, Slađan Stojanović Frenki, ovogodišnji dobitnik specijalnog priznanja 31. januar, koje dodeljuje grad Vranje, organizovao je program. Mesecima razmišljao o tome da upravo ova priča krene iz Vranja. Pa da, nažalost, ja u stvari nemam nikakve informacije da li ima u drugim gradovima, ali sam čuo da nema, tako da mi je žao zbog toga. Mislim da je čovek koji je zaslužio da mu se bar nekako odužimo, mislim da mu mnogo dugujemo i da zaslužio mnogo, mnogo više od ovoga. Ja sam došao na ovu ideju iz razloga što, pored svega što je Vlado uradio, on je u Vranju držao nekoliko fenomenalnih koncerta koje smo mi posećivali vrlo rado i čak je imao onako, kako je on fin i lepo vaspitan, imao je srdačnosti i vremena za svakog ko je hteo sa njim da razgovara, da se druže, tako da je ostao stvarno s sjajnom jednom sećanju kod ljudi iz Vranja, mnogo su ga tu lično upoznali, čak i održali neki kontakt, uvek imao vremena za sve, tako da eto, došao sam na neku ideju da mu se nekako naš grad oduži, makar nekim minimalnim kulturnim dešavanjem na ovaj dan. On je, znači, pred godinu dana, 4. marta, umro i nažalost se prekinula jedna karijera, jedna velika karijera, otišao jedan veliki čovjek i kao što sam malo precitirao Maksa Juričića, najveći gospodin rock'n'rolla. Tako da eto, publika u Vranju imala prilike da vidi izložbu fotografije Nemanje Đorđevića Nebeska tema, film Vlada autora Rudija Urana iz Slovenije i treći deo večeri je muzički deo u irskom pubu Šamrok će se pustiti muzika Vlade Divljana večeras. E sada, ono što je interesantno, a to je da si ti, ne znam kada, ali bio u prilici da vodiš te neformalne razgovore sa Vladom Divljanom. A kako su se oni odvijali? Mi znamo da je on bio otvoren, kao što reče malo čas, on je bio toliko smeran, on je bio jedan čestit čovek, on je umeo sa svakim da porazgovara, ne sećam se da je neko pisao ili pričao da je nekoga opsovao. Malo pre smo govorili sa Nemanjom da se čak nije ni obazirao na Nebojšu Krstića iz Idola i na Šapera koji su se obrali u politici, da je nekako izgradio taj svoj stav i da je ostao svoj, što ga čini velikim, baš baš kakvi ga i pamtimo mi, mislim, pa je to jednostavno, sve ste rekli, to ja mislim da se svi slažu sa tim i da će svi to isto da kažu. Prilikom tih koncerta u našem gradu, ja sam eto igrom slučaja i tako imao nekoliko sati sam proveo sa njim u nekom razgovoru, neformalnom. Pričali smo o svemu, o toj svirici, on je bio uglavnom zadovoljan i uvek se vrlo odazivao na poziv našeg grada da dođe da gostuje. Stvarno mu je bilo sjajno, on nikad nijednu lošu reč nisam čuo od njega, tako da tu smo pričali i o
vrlo, vrlo otvoreno, čovjek priča sa bilo kim, mislim, to ja nisam vidio do tada, mislim, da, da ono, mislim, može ko hoće da, da ga pita šta hoće njegove karijeru, karijeri, privatnom životu, on, on je bio otvoren vrlo, umeo je da, da sasluša svakog, ovaj, bio je, ovaj, to veče čak i u kafiću jednom gde, gde, ovaj, sa svima, ona, sedeo, slikao se, pričao, rukovao se. Ove, tako da smo mi došli do nekih tajma, ja to, ove, o tom filmu smo pričali, pošto je Rudi Uran naš zajednički prijatelj, autor iz Slovenije koji radio film o njemu, on je, on je ovaj, 2009. uradio ovaj film. I u ovom filmu on, Rudi se čak i ne trudi da portretiše Vladu, Vlada sam priča o sebi. Znači to je u nekoj, nekoj formi dokumentarca uređen film gde je jedini lik u filmu je Vlada Divljan koji sve vreme priča o sebi i o, o svom drugom delu života, o onom emigrantskom delu. Znači, mi svi sve znamo o idolima, o, o toj sceni novotalasnoj, o jugoslovenskoj ovoj sceni i mnogo toga znamo, ali ovaj, u ovom filmu se ovaj priča o drugom delu njegovog života za koji mi mnogo manje znamo, o njegovom odlasku da, 91. prvo u Australiju, pa onda povratku u Beograd, pa onda odlasku u Austriju, ovaj, i sa svim tim nekim teretom emigranta koji Vlada nosio sve vreme dok je bio u inostranstvu, pa čak i taj period koji je došao ovde, opet je nosio taj teret i ovde sve bilo promenilo tih 5-6 godina, nije bilo ovaj, sve isto kao, kao pre toga, nije ovaj, neki novi ljudi su došli na neka nova mesta, tako da je on tu provio neko vreme, opet bio stranac, onda otišao u Beč, gde nastavio da živi kao stranac i u ovom filmu priča o svojom, u stvari, o tom svom migrantskom životu. On počinje film pričom živ, pečen, nedopečen, živ, slan, nedoslan i tako opisuje svoje, svoje stanje. Ove, i Bečuje ove radio i dalje nastavio da radi filmsku muziku, pozorišnu muziku i pokušavao je da što češće dolazi i da, da, da nastupa u zemlje bivše republike, bivše republike Jugoslavije, ovaj, ali malo ređe, ovaj, tako da je na kraju ostao u Beču i tu nažalost i umro prošle godine. Da. Vlada Divljan je jedan od retkih rock muzičara koji je zajedno sa Giletom napravio jedan album i za decu. Da. Spavajmo, sanjajmo. Čini mi se da je i tu pokazao svoju veličinu, misleći o tome na koji način mi vaspitavamo decu, na koji način treba da ih vaspitavamo i koju muziku im plasirati u tom nekom da. Kritičnom da. Periodu odrastanja. Da. Pa sada gledajući celokupnu njegovu radnu biografiju, šta je ono što bi izdvojio? Koji period? Svi kažu odbrana i poslednji dani, da je to nešto što je onako ostavilo pečat. Ne znam, ovaj, složio bi se s ovim, s ovim, s ovim rock'n'rollom za decu, ovaj, baš, mislim, to je neka bila odbrana. Da, pa, to je ovaj, baš je tad bio neki nalet nekog novog zvuka, nekih novih stvari, tako da su oni radili neke stvari. Kao kontra. Kao nešto, ja sam to tako, tako tad shvatio. Ovaj, a sad ne znam, on, svi vežu da te odbrana i posljednji dani ovaj, za taj album, da je po mnogima najveći album jugoslovenskog rock'n'rolla i ovaj, ne znam, on je sam više puta rekao onako opet on, sa njegovom skromnošću da on ne veruje mnogo te tabele, te lestvice i da je to baš taj period. Ovaj, ali ne znam, ja stvarno ne mogu da izvim onako neki svi nekako segmenti su mu onako posebni da smažu. Da, filmska ja, muzika, muzika za decu, idoli. A i sa ljetnom bendom takođe. Fenomenalno, pozorišna muzika, špice za televiziju i radio, muziku za dokumentarce u Australiji. Ovaj, tako da ima ovaj širok je, velika je karijera, ogroman je ovaj raspon šta je on radio, tako da ne možete da kažete sad je ovaj segment najbolji, bar ja ne mogu. Ali eto, nekako, taj početak se idolima, onako mislim, opet možda kao najiskreniji, najživiji, najemotivniji, najkreativniji, onako, tako da, moguće da je taj deo sa idolima bio. Ja se nadam da nismo mnogo kritikovali ovo što niko večeras osim Vranje nije organizovalo, tako kažemo, omaž Vladi Divljanu ili godišnjicu od njegove smrti.
ali mi se čini da će se to činiti tokom ove godine. Tako ćemo biti u prilici da negde na jesen vidimo film, a s obzirom da si ti čovek iz dokumentarnog filma, Mladena Matičevića, da. Nebo nad Beogradom. Da. Jesi li u toku zašto se toliko dugo radi film? A s druge strane imamo film Rudija Urana koji ga je završio 2009. Dakle, Vlado još bio živ. Pa eto, mislim... No, i zašto je čuvan ovaj film, da se ne prikazuje? Pa, film je prikazivan, film jeste prikazivan na više festivala, on čak i neke nagrade, nekoliko nagrada ima film, ali eto, trenutno je to jedni dokumentarni film o Vladi Divljanu, mislim, to je opet neko pitanje, čudno je tako velika karijera da ima samo jedan dokumentarni film. A šta očekuješ od filma Nebo nad Beogradom? Pa ja poznajem ovaj opus Mladena Matičevića, znam da je on sjajan autor i verujem da će to biti dobro. On je onako, mislim da u nekim izjavama je čak i lično i emotivno doživljava taj rad koji trenutno radi, otprilike ima čito su neke njegove izjave da je on bio ponosan da kaže da iz Beograda zato što je Vlada Divljan iz Beograda, tako da verujem da će dati sve od sebe. Ja nadam se da će, ja sam čuo da će to da bude septembru premijera, u stvari na jesen. Tako da, eto, možda uspemo da ga čak i dovedemo na dokument u Vranje. Bilo bi lepo. Franki, mnogo ti hvala što si sada izašao tamo gde se prikazuje film, porazgovarao sa mnom i ja ti od srca čestitam na ovome, iako je tužan dan, ali ti čestitam na ovome i nije slučajno što si dobio zaista specijalnu nagradu 31. januar, samo napred. I dok si nam ti tu, ja mislim da ćemo biti u prilici da uvek, ne moramo prvi, ali da uvek osetimo jednu ovakvu emociju koja će nas držati bar jednu noć, ako ne duže. Meni je stvarno drago da to misliš, hvala. Hvala ti puno. Hvala ti. Dragi moji prijatelji, dobar vam dan. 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 Dakle, tko sam ja? Jesam li imigrant stvarno? Blah, blah. My life, my music this week goes back to early times in Serbia. Vlada Divljan, welcome to the show. I'm really interested because you have quite an interesting history. So thanks a lot. Posle pokušavaš da se vratiš, ali nema toga više, jednostavno ne postoji. Jer kao što neko reče, za emigrante, većina emigranata razmišlja o svom povratku kući, ali i voli da se jednog dana vrate, ali je to manje više nemoguće, jer to putovanje ne bi bilo putovanje kroz prosto, nego putovanje kroz vreme, a to još uvijek nismo uspjeli da absolviramo. Moj Bog, maršal zna, otkuda, maršal zna. O tome koliko su idoli bili značajni, jer na neki način ja to i ne znam. Mislim, i znam i ne znam, kako, nije to nikakva lažna skromnost. Čekam vas, ja. Ja lično mislim da je katarza potrebna, da je katarza neophodna i mislim da bi svima nama na Balkanu dobro došao po jedan šaman da nas na pravi način dovede, da samo spoznaje. We'll be right back.
da mislim znam s tobom uvek postoji neki put. Tiho, tiho, tiho i ovaj put. S tobom, s tobom, bit ću do kraja tu. Nemanja Đorđević, Vranjanac koji živi i radi u Beogradu, urednik Balkan Rock portala, autor postavke od 14 fotografija sa koncerta Vlade Divljana. Kada su nastale te fotografije? Ove konkretne fotografije su nastale marta mjeseca 2011. Znači tačno pre 5 godina od kada je ova postavka. I specifično je to što su nastale sve sa jednog koncerta. Ja sam Vladu fotkao više puta, ali se eto silom prilika prolomilo da je meni generalno jako bitno da te moje emocije koje doživljavam na koncertu prenesem na fotografiju i tako se desilo da se sve spojilo u taj jedan koncert i da rešio sam da napravim eto za mene možda najtužu postavku do sad, izložbu fotografija sa jednog koncerta koje do sad nisam radio. Ali je moguće da jednog autora toliko preplave emocije, da teško uradi? Pa da, zato što sam Vladu slušao, Vladu indirektno da kažem poznam još iz osnovne i srednje škole kada sam počeo da upijam Idole i posle već malo kasnije tokom studiranja njegov solo rad, tako da generalno kasnije kada sam počeo da odlazim na njegove koncerte i da fotografišem sve to, ja sam sebe zatekao da više slušam njegove koncerte i da više upijam muziku nego li što u stvari radim i što stvaram te fotografije. Tako da to se jako retko dešava kod mene, da se prepustim totalno muzici, a ne fotografiji. Uglavnom pravim kompromis, da. Tako da eto, iz tog razloga je to bilo jako teško. Ne potkaš bilo koga, da. Ali kad radiš profesionalno, takve su i fotografije. Jeste. To govori i portal gde možemo da vidimo fotografije, kao i brojne izložbe. Jeste. Znamo da se pratio pojedine bendove na nekadašnjim turnejama. Kada govorimo o Vladi Divljanu, ti si, možemo slobodno da kažemo, njegov fan. Jeste. I u tom kontekstu je verovatno bilo teško napraviti ovu postavu. Evo, navršila se godina dana od njegove smrti, on je prerano preminuo. Šta je ono što iz njegove radne biografije možeš da izdvojiš, a da ne govorimo o tome kakav je on bio čovjek, svi znamo kakav je bio čovjek. Šta bi mogo da izdvojim? Pa recimo, mogu bih da izdvojim... Koji period u njegovoj radnoj biografiji onako ostavlja pečat i ostavlja pečat? Pa, ja mislim, to je snimljeno na nekom, u nekom filmu, nekom dokumentarcu, ili on davao izjavu, ja ne mogu sada se setim tačno, ali bukvalno ću ga citirati. Kada su, znači, Idoli krenuli sa radom i kada su napravili album Odbrana i posljednji dani, oni su to uradili, ništa se nisu vezivali za Idole i za taj band i za tu muziku i za taj album koji su generalno napravili. Mislili su da će velike stvari tek doći kasnije i da će oni tek kasnije sa nekim drugim projektima i nekim drugim pesmama postati popularni. I tu je on generalno demantovao samog sebe. Znači, po meni je taj početak njihov, ta sloboda pesme i muzike gde ništa ga nije ograničavalo, gde je bio mlad, zaljubljen, gde je voleo, to se vidi po tim albumima, konkretno po albumu Odbrana i posljednji dan. Odbrana i posljednji dan, čini se da najbolji album. Da, to je najupečatljiviji album Idola i to je po meni ono što je osnova i po čemu bi svi ljudi trebali da pamete Vladu Divljana. Nije se zaustavljao na tome, on je gurao napred, rekao da mu je najbolji prijatelj Zdenko Kolar, to svi znamo, 2011. godine imao koncert i u Vranju i 2010. Dakle, te dve godine je bio izuzetno aktivan što se koncerata tiče.
ali kako komentarišeš njegovo ćutanje o tome što nije govorio sa Nebojšom Krstićem i što je imao određene stavove, pa je nekako po strani posmatrao političko angažovanje Krstićevo u odnosu na Divljana koji je govorio o ljubavi, pisao da, svojim... Pa po meni on je najpametnije postupio tako što se distancirao od toga, jer to njega uopšte nije zanimalo, iskreno. A onda se nekako uklopio sa Ljetno kino bendom i tu su nastale zaista dobre pesme. Jeste, to je posljednja, eto da kažemo, posljednji aktivan bend Vlade Divljana, Ljetno kino bend, zagrebački bend, sa kojim je on napravio neke zanimljive pesme. Na kraju je Ljetno kino bend izdao live album sa koncerta Tvornice kulture u Zagrebu, tako da, mislim, stvarao je on naravno i dalje, ali po meni osnova njegovih koncerta i u 21. veku su bile pesme i bale. Šta ti kao profesionalni fotograf možeš da čuješ iz njegovih pesama? Šta je ono što u tebi budi maštu, što bi možda fotografiš? Pa, u meni iz njegovih pesama uglavnom me priluči ta sloboda koja je bezgranična sloboda i bezuslovna ljubav, jer ima dosta ljubavnih pesama gde se vidi da je baš posvećen onome što peva i dosta je on toga i proživljavao. Ima i perioda kada, naravno, kada je bio mlađi, kada nije bio zaljubljen, i to se osjeća po nekim pesmama njegovim, gde je bio razočaran u ljubav, tako da ta njegova iskrenost i sloboda me uglavnom privlači, to se osjeća na njegovim koncertima i u njegovim tekstovima, naravno. Zašto si postavku naslovio Nebeska tema? Zato što je to jedna od mojih omiljenih njegovih pesama. Ta pesma zajedno sa Odbranom i sa Nemo je meni ono baš remek deo. A njegova, kažu, omiljena pesma Rusi? Njegova, da. Lepe Rusije, naravno. Prokomentarisao si na otvaranju večeri, posvetio tvoj komentar na otvaranju večeri povodom godišnjice smrti Vlade Divljana, da nemaš informaciju da se nigde u Srbiji ne organizuje da, nešto. Da, to je bio... Nekav omaž. Da, kada sam se čuo sa Vranjom generalno, da kada je Franki generalno izrazio želju da se to obeleži i kada mi je predložio saradnju sa filmom i sa izlužbom, ja sam to naravno prihvatio i očekivao sam da se to nešto isto dešava u nekim drugim gradovima, jer je ipak godišnjica smrti jako zanimljiva za obeležavanje. Nažalost, eto, niko to nije ispratio na ovom danu, ali eto, imam informacije da su se probudili, da tako kažem, ljudi i da su krenuli da organizuju dešavanja vezane za njegov lik i delo. U Beogradu 25. marta ima izlužba u kulturi ustanove Parobrod, izlužba, ne, Gordanka Matić, čuvena rok fotografkinja, je fotografisala idole, baš iz tog njihovog perioda, i ima fotografije koje nikad nije ni izlagala, fotografije na filmu, one izlaže fotografije i bit će projekcija neke emisije o Vladi Divljanu u kulturi ustanove Parobrod, mislim da je 25. mart u pitanju, nisam baš tačno siguran sad. To su današnje najsveže informacije. Pored toga, čuo sam da Zagreb sprema koncert u čast Vlade Divljana, Ljetni kino bend učestvuje i pored toga će nastupati Darko Rundek, Dino Šaran iz Leto Štuke i još neki muzičari će da izvode pesme i do. Ako se sada vratimo godinu dana unazad, kad su gotovo svi oni koji su ga voljeli i vole ga i danas plakali, 4. marta sve do... On nije sahranjeno. Da, pa bila je, kremiran je, ako se naravno, kremiran je, bila komemoracija. Bila komemoracija prošle godine u Domu omladine, to je bio jako emotivan koncert, polu koncert, da tako kažem, izveli su. Ti fotografisao tako? Da, ne, ja nisam spremni za tako nešto, iskreno. To je jako teško, ne znam, ja sam vidio te snimke posle sa komemoracije u Domu omladine, tu su nastupali svi oni najbliži i na Bini su čak i bili prijatelji, da, i poznanici.
i na Bini su na kraju bili njegova deca i žena, deca su naravno plakala, jako je to bilo potresno i za gledanje snimka, kamoli za fotografisanje, tako da, mislim, nije bio koncert, bilo su izvođene dve ili tri pesme, čisto u čast njega, da. Da, tako. Mnogo ti hvala što si se odazvao pozivu Slađana Stojanovića Frenkija da priradiš ovakvu izložbu koja, pretpostavljam, kao što mi reče, malo što tebi budi posebna osjećanja i emocije, ne verujem da ćeš se tek tako odreći nje. Da. Gde ćeš se smestiti u svojoj biografiji? Da, izložbu, pa ona je trenutno moja posljednja postavka koju sam isplanirao u ovoj 2016. Pored nje sam imaš dve izložbe, jedna je bila u Vranju, jedna je bila u Beogradu, u januari i u februaru. Ovo je treća i mislim da ću sad da idem na neku pauzu i na neki odmor, dok se sve ono, ne srede otisci oko svega toga. Hvala ti što si učestvao u ovoj emisiji Kutak za kulturni trenutak. Hvala vam što si mi pozvao. Ja ti želim da se odmoriš od svega ovoga. A i potrebno je da nakon ovako potresnih stvari, koliko god se mi trudimo da napunim bateriju. Da, potrebno ti da napuniš bateriju jer znamo šta preći tako leta. Hvala ti. Hvala vam. Tajle, svetlo zgusnula. Naša tiha soba se tek probudila. Naša tiha soba je zatreperila. Sam joj čita Afadejeva. Nekad bi se čudila mojim pesmama. Nije mi dopuštala da se zamara.
Gledali ste 13. izdanje emisije Kutak za kulturni trenutak na kanalu televizije Infopuls. Vidimo se ponovo sutra u repriznom terminu u 11:00, u subotu u 16:00, a sa novim programskim sadržajima narednog četvrtka u 20:00. Prijatno.